prispava mi je stolica. Mama, kako uspij se pokvariti? Ajde, Jug, na ploču. Riješi zadatak. 5:32. Vodik plus kisik, ajde. Ne. Ništa neće biti od vas. Hajde, plavi moj safiru, hajde, čežnjo i nemiru, hajde, dođi i ostani i tu. Hajde, plavi moj safiru, hajde, čežnjo i nemiru. Sad ću ih pitat. Jel gotova roba? Treba zapakirat, bit će za pol ure. Biće za pol ure. Promaje kroz vrata naroda, tuda smo prošli mi još davno, nekada kaži mi ko ti gužva postoji. Alo. Tražite informacije. Jel? Šta je bilo? A druga je Marulicu rođala, mama biskupska zadaje probleme. Šta oni sad hoće? Mama žele se nešto na kvalitetu. Kažu da su tili kraš roba, da su dobili trgovačku neku, nemam pojma. Pa nek se onda vrate njima kad je bolje. Onako naša roba je najčišća u Splitu, nema bolje robe još. Evo javljaj nam od gore, gotovo je. Showtime. Šta je ovo? Nije to što misliš. Odakle ti ovo? Neko mi vole užak. Boljane! Tuđu rabu se našla u njega. Odakle ti ovo? Neko mi vole užak. Progovorit ćeš ti milom ili silom? Hoćeš se otuširati ili reći ko je? Miroc! Halo. Šefica nas zove. Popravite ovo. Alo? Odlično. Hvala Bogu. Išao je da odmah ga lansiram prodaj. Ne znamo još je postali neke nuspojave. Nemamo vremena za nuspojave. Pusti nuspojave, rekla je šefica da to odmah ide i odmah šalju u prodaju. Sad je dobro sve. Šta ona tamo radi? Do the Harlem Shake.